Poslanica Rimljanima, 11. glava. Pitam sad, da nije Bog odbacio svoj narod? Daleko od toga. Jer i ja sam Izrailjac. I od Avramova potomstva, iz Venjaminovog plemena. Bog nije odbacio svoj narod, koji je unapred znao. Ali ne znate šta pismo govori o Iliji, kako se tuži Bogu na Izrailja. Gospode, pobiše tvoje proroke, razrušiše tvoje oltare, a ja sam ostao sam, pa i moj život raže. Ali šta mu veli Božji odgovor? Ostavih sebi 7000 ljudi koji nisu priklonili kolena pred Baalom. Tako dakle, i u sadašnje vreme postoji jedan ostatak, izabran po blagodati. Ako je pak po blagodati, onda nije po delima, jer inače blagodat ne bi više bila blagodat. Šta to znači? Izrael nije postigao što je tražio, a izabrani su postigli. Ostali pak ostaše okoreli, kao što je napisano. Bog im je dao tvrdoglavi duh, oči da ne vide i uši da ne čuju do današnjeg dana. A David govori, trpeza njihova neka bude zamka i klopka i sablazan i odmazda njima, neka se pomrače njihove oči da ne vide, a leđa njihova savi zauvek. Pitam stoga, da se nisu spotakli da bi sasvim pali? Daleko od toga, nego njihovim promašajem spasenje je došlo mnogobožcima da ih podstaknu na revnost. Ako je pak njihov promašaj bogatstvo za svet i njihovo zaostajanje bogatstvo za mnogobožce, šta li će tek učiniti njihova punoća? A nama, nekadašnjim mnogobožcima, kažem, ukoliko sam apostol mnogobožaca, hvalim svoju službu, ne bi li kako postakao od svoj narod na revnost i spasao neke od njih. Jer ako je njihovo odbacivanje donelo pomirenje svetu, šta će drugo značiti njihovo primanje nego život iz mrtvih? Ako je prvi hleb svet, sveto je i sve testo, i ako je koren svet, svete su i grane. Ako su pak neke grane odlomljene, a ti se kao divlja maslina nakalemio među njih i postao zajedničar u korenu i masnoći masline, nemoj da se ponosiš nad granama. Ako se ponosiš, znaj da ne nosiš ni korena, nego koren tebe. Na to ćeš reći, grane su odlomljene, da se ja nakalemim. Dobro, odlomljene su zbog njihovog neverovanja, a ti verom stojiš. Ne ponosi se, nego se boj. Jer ako Bog nije poštedeo prirodne grane, neće poštedeti ni tebe. Vidim stoga dobrotu i strogost Božju. Strogost se ispoljava na onima koji su pali, a dobrota Božja na tebi, ako ustraješ u dobroti, inače ćeš i ti biti odsečen. A i oni, ako ne ostanu u neverovanju, bit će nakalemljeni, jer Bog može da ih opet nakalemi. Jer ako si ti odsečen od prirodne divlje masline i nakalemljen protiv prirode, ni pitomu maslinu, koliko će se pre nakalemiti na rođenu maslinu oni koji su po prirodi njene grane. Ne želim naime, braćo, da vam ostane nepoznata ova tajna, da ne bi mudrovali po svoj mudrosti, jedan deo Izraela je okoreo, dok ne uđu svi mnogobožci, i tako će se spasiti sav Izrael kao što je napisano. Izbavitelj će doći sa Siona, odvratit će bezbožnost od Jakova. I ovo im je zavet od mene, kad uklonim njihove grehe,
S obzirom na evanđelje, oni su neprijatelji Božji vas radi, a s obzirom na izbor, Bog ih voli zbog Otaca. Jer Bog se ne kaje za svoje blagodatne darove i poziv. Kao što ste naime vi nekad bili Bogu neposlušni, a sad se smilovao na vas zbog njihove neposlušnosti, tako su i oni sad postali neposlušni radi vašeg pomilovanja, da bi se i oni bili pomilovali. Jer Bog je sve zajedno zatvorio u neposlušnost, da bi svima pokazao svoju milost. O dubino bogatstva i mudrosti i znanja Božijeg! Kako su nedokučivi njegovi sudovi i neistražljivi njegovi putovi! Jer ko je upoznao Gospodnju misao, ili ko je bio njegov savjetnik, ili komu je nešto prvo dao da bi mu bilo vraćeno? Sve je naime od njega, kroz njega i za njega. Njemu slava u sve vekove. Amin.